Na član 3 amandman je podnela narodni poslanik Vjerica Radeta. Da li neko želi reč? Izvolite. Ovaj predlog zakona koji vam nameću iz Evropske unije je nešto što se svakako neće moći primenjivati, bar ne na one koji imaju ozbiljne pare, koje su te pare stekli kriminalom, koje su te pare stekli kroz razne afere, koje su te pare stekli, na primer, marihuanom u Gakovu, u Jovanjici, u krađom para za Behtel iz državnog budžeta, od onih lopova na lokalu koji za svaku građevinsku dozvolu za gradnju zgrade sa više stanova uzimaju između 10 i 15 hiljada evra, od onog što je uzeo 20 hiljada evra čoveku da mu stavi trafostanicu za pekaru koju planira da otvori, i došli ovi da mu ruše trafostanicu, kaže, pa dao sam 20 hiljada evra, kaže, jesi, izvinjali pogrešnom čoveku. Dakle, sve go lopov do lopova. Pare, keš se vrte kod tih ljudi. Nikada se neće ustanoviti ni kako su, ni gde su izneli te pare, i mi vas pitamo, ministre, i vas iz vlasti koji ćete glasati za ovo, kako kontrolišete račune u inostranstvu lopova iz vaših redova? Vi ovde pričate o nekim, ne znam, tajkunima, poznatim kriminalcima, poznatih imena i tako dalje. Raspitajte se malo, a bojim se da znate sve ovo što i mi znamo, možda i više od toga, ali raspitajte se koliko imate vi fićfirića po lokalu koji ne znaju šta će od para, koji su ojadili narod, koji su lopovi, kojemu dobar dan u opštini ne može da se kaže, a da se ne ostavi neka hiljada evra. To vam je lokalna samouprava, gospodo iz vlasti. Raspitajte se, nemojte samo da slušate one što im platite autobuse, sendvič i sok da dođu da vam aplaudiraju. Izađite malo šire od toga pa ćete čuti kakve lopove držite na lokalu.